Idemo. Dobro večer, dragi gledalci, dobrodošli u novu emisiju Čudem se čudim kad se slepo budim. Večerašnji gost... U okviru Nightmareovizije! Po prvi put. Po prvi put u našoj emisiji je gost, inženjer Spase Vajić, inženjer koji se bavi pravljenjem tunela protiv radijacije. On inače govori kako je njegov magični broj 666. Gospodine, da li nam možete nešto više reći o tome? Dobro večer. To nije moj magični broj, to je magični broj Satane. Ja se borim protiv toga kao svaki dobar pravoslavni građanin. Evo, to je jedna pošast koja... Vi ste pravoslavac. Naravno, mi smo ovde, evo videli ste i moj kolega Sveti Nikola. Mi ovde u ovoj emisiji smo svi pravoslavci. Evo, to je jedna pošast koja je zahvatila ovde većinu naše populacije. I evo, 666, svo zlo koje se skupilo. Tišina tamo. Vidite, evo ja imam tu neke formule, evo izvešćemo neke eksperimente za vaše gledalce, da ne vide. Evo, dakle, kamera, ovo su formule. Dakle, ovo je Jane Shea, plus 6 daje 666, vidite, to je čista matematika, tu nema ništa da se objašnjava puno. Onda, vidite, 2 plus 2 to je 666. Nemojte na svetlo, molim vas. Nego, Bolje je tako. ovako i se vidi. Sad čekajte samo malo. Odlično. Možda nisam isekao nokte, ali to je isto u sklopu borbe protiv zla. Dakle, Jamie Shea plus 6 daje 666, to je vama svima jasno, niko nije mislio na to, ali to je tako. Dakle, 2 trogla daju 666, opet, a da vidite i sami, vidite dres plus shorts plus čarape, to daje 666, znači da se to i u sportu raširilo zlo. Dakle, vidite kontraritam, to je također 666. Dakle, evo, vidite i sami i vidite, to je svuda zaista to je nevjerovatno, ja sad tu dok je ne budete pitali sledeće pitanje ću napišem još neke. Da li mi možete reći kada ste počeli da se bavite protiv toga? Pa, počeli smo to, svaki dobar hrišćanin mora da radi od svog rođenja. To je jednostavno, evo, danas je... Da li su vas obrezivali? To nema veze. Potrebujem. To nije tako važno, pošto to ne predstavlja zlo, ali 666, ako te ne obrežu, onda može da bude opasno. Dakle, treba se paziti. Sad mi režije pokazuju da je nešto proletelo luda. Ne znam šta to znači. Evo, vidite, ja sam doveo tu neke eksperimente svoje. Vidite, ovo je jedan aparat za borbu protiv zla. Vidite, on će sad od ovih flomastera izabrati koji je pravi. Vidite, evo ovaj ljubičasti. Vidite, taj ljubičasti flomaster je 666. A rekli ste mi da ste od jedne čuvene proročice, oprostite na lapsu, proročnice, dobili na poklon jednu vudu lutku. Da li mi možete nešto više reći o tome i objasniti to našim dragim gledalcima? Naravno, vidite, to je jedan kompleksan eksperiment. Prvo treba popiti malo piva, kroz zapušač, pošto sam i pravoslavci. Zatim treba nožem zaseći podsjeći nokte i zatim treba ovako vidite eksperiment kogod da je vlasnik ove lutke taj će predstavljati zlo, to će se primetiti kad ja pobodem. Samo malo, čija je to lutka? To je lutka koju sam ja dobio na Tibetu prije 300 godina kad sam tamo bio na koncertu kontraritma. A jel bi mogao i ja da probam? Izvolite. I sad kažete, to se samo uvode? Samo uvodete, evo vidite tu, to je
kartela koji predstavlja zlo. Radite minutku i sada vam to se zezate malo, ajde, to je malo gaže napraviti. Stanite, pa moramo za gledalce. Evo vidite, ova osoba to je reinkarnacija tibetanskog boga A zla. jel može i u glavu ovako? Može i Nemo u glavu. Aha, a ovako? A, može i kako, može. A vidim, veoma, je ovako dobro? Evo, Ne bojte se, ne bojte Neđe, se. njemu dobro. To su sile zla. Da prođemo tu na jaja. Je li on spada u grupu 666? On spada u grupu žurbe. Ali pa... Aha. Evo vidite sada... Evo sam ovdje... Nešto se zamutilo ovdje, ako kamerno može da pita nešto. Nešto se zamutilo, da li i to 666? Naravno. Kad se zamuti, to znači da je tu neka mutna rabota i da je to... Idemo na ništa drugo jaja. nego 666. Idemo na jaja. Ovdje su neka jaja... Vidite, to su jaja od đavoljeg gnoja i one predstavljaju, vidite, 666. Jeste li imali prilike da se Hitnu pomoć, treba vam za mikro. sa đavolim? Da, požurit sam. Molim režiju da... Tak, ti ljudi, pa vi ako ste 666, znači morate da pravite haos ovdje, da hulite. Majku mu. To su mikrofonista i umro, brzo hitnu pomoć. Također ste doneli jedan nož sa sobom. To je nož kojim ćemo odseći sve dugmice sa daljinskog, tako da se njime ne može prizvati đavo. Evo vidite, odseći ćemo i moj prst. Dobro, toliko za danas. Hvala. A šta s jajima? Sa jajima, da, to su jaja od noja. I taj noj je bio u službi đavola i vidite... Ali zar nije po Bibliji Noj bio u službi Boga? Da, Noj je imao svoju barku i u njoj su se vozila Nojeva jaja, a 3 su ispala i uzeo ih je đavo i tako je to bilo. Znači da i đavo ima svoju barku. Ne znam si to, đavo imao svoj band i zove su se... Bez žurbe, da li je to Žurbe. Nije, to su samo novci kako je to. Odjel. To je znači bio naš gost, večerašnji diplomirani inženjer, vaše ime je Spase Vlajić. Spase Vlajić i njegov magični broj, 666. to jest ne njegov magični broj, već broj Sotone. Ovo je bila Zovite ga. vaša. To je broj Sotone, možete ga nazvati od 15 do 20 do 20, 45. Da li bi mogli da obavite jedan razgovor sa njim? Ne, nemamo vremena. A vidite, krivo im je. Znaju da mogu. Reklame, dobro. Ovo je bila naša emisija Čudom se čudim kad se slepom budim.